Volím da šetam tim starim piratskim ulicom. Niška ulicom. Tamo odmah iza je pruga. Ako niste znali. Niška ulica. Porušene su neke stare kuće. Ha. Evo ih nove. Našli neki novi piraćanci. Ovo su ostaci prašlosti. Kombinacija starog i novog. Sudar vremena. Nije bilo dvorišta gde nije bilo vinove loze. Zvali su me, idem da vidim Progresovo igralište, stadion, kraj cigare. Ovo je pre bilo otvoreno sad, neko zatvorio. Stari i novi Pirot. Stari Pirot. Paprike. Miris prošlosti. Emocije. Kako što dobre jabuke. Šta bi sve mogao da vam kažem, ljudi.